Ćao drugari, vreme je za novi izazov. Ovoga puta sa nama su Nikola Krstović i Andrija Radulović. Njih su izazvali, kao što ste gledali u prethodnoj epizodi, Bačanin i Lazetić. Jeste li znali to? Nismo. Ne? E pa oni su vas izazvali, ali znate šta? Izazvali su vas da radite makazice. Makazice, makazice, kako vi kažete? Makaze. Čekaj, prvo, makazice ili makazice? Makazice. Kako? Makaze. Makaze, aha, dobro, svi drugačije kažu, nema veze. Kod njih je pobedio Mateja Bačanina. Šta ste radili? Šutirali. Sa penala. Sa penala, ne? Koji su imali golman? Jesu, naravno. Opa. Ne, nije bilo golmana na gol. Nije Ćopić. Ne, golman iz omen. Tako da, eto, tu je pobedio Lazetić i oni su vas dvojicu izazvali da radite makaze. Šta? Mateja, sad si rekla Lazetić. Izvinite, Bača... Aha, šta sam rekla? Šta sam rekla? Ništa rekla. Šta sam rekla, reci, Radule. Nismo ništa. Pa ništa. Okay. Rekla sam da je pobedio Lazetić, jeli? Ne, Bačanin je pobedio, to je to. Bačanin. Dobro. Jel sad okej? Okay? Dobro, pa morate vi mene nekad ispraviti. Šta vas dvojica želite da radite? Pošto sam čula da se plašite da radite ono... Pa ne. Radule, iskreno. Da, će da izgubi, tako da... Ne, da, da. Imamo dva crnogorca ovde, verovatno se ne zna ko je tvrdoglaviji. Ne, sprema se na sve. Ti si sprema na sve? Da. A nećeš da radiš makaze, makazice, ne, makazice. Nego si ti došla nespremno. Ja došla nespremno. Da. Ja sam tebi rekao koji je izazov, ti si rekao, a ne mogu, ja to, a ne mogu. Sprema se na sve. Šta hoćeš li da gađaš mali gol? Na pola. Da. Eto, po jednom uradite... Da. Makazice. Makaze. A onda se takmičite ko će više puta da pogodi taj mali gol. Do koliko igramo? Do pet? I naravno, ako bude slučajno nerešeno nešto, makaze rešavaju sve. E, krećemo, drugari. Ne znam, ja ne navijam ni za koga trenutno. Vidjet ćemo ko će biti bolji. Navikli smo na Krstovića da radite čuvane, kako on kaže, makaze. Radula još uvek nismo videli na tom polju, ali ko zna šta se može desiti do kraja emisije. Ostanite sa nam. Ajde, krećemo. Hoćemo li prvo da šutiramo na mali golić? Da. Na golić. Neće odakle da pade. Kako, ko će pogodi to, Radul, nećemo nijedan imati. Ajde, ne probaj. Ne mogu, brate, tako. Nema šanse. Ajde, probaj. Neću, kakvi si. Čekajte, mora da bude na... Aha, samo sudija prvo. Okej, isto je ravni. Može. Po zemlji, jel? Hoćete li da igrate list, kamen, makaze, pa kao da? Papir, kamen, ajde. Makaze, pa ko će prvi? Ajde. Papir, kamen, makaze. Da koliko? Čekaj. Da jedan, ne, igrate ko prvi pobedi, on šutira. Ajde. Papir, kamen, makaze. Ja. Radule. Ajde, da ne padne, ajde. Ne dam. Ja sam rekao, inače ko pobedi, kako igramo, da ne... Ali nema veze, hajde. Da ne padne ili normalno? Normalno, hajde. Normalno. Krstović. Hvala, u stvari imaš gubicu, prokomentariš i nešto. Jao, ovo je još bolji gore nego moj bi. Čekajte. Bravo, mali, bravo. Izgleda da će borba ovde biti žestoka. Evo ja nešto znam da uradim. Ajde sad da ne padne, ajde da ne padne. Ne znam ja to. Hajde. A, ne znam ja to. Čekaj. Jel' bilo teško ovo? Vrlo je bogam. Pa jes. Dobro, šutirao, aj ti. Evo, kleta. Jao. Maši Krstović. Prvi popuštam, ajde. Ali i Radulović izgleda. Šta se dešava sa vama? Radule, šta bi ovo? Ode preko gola. Polako. Ups. Dobro. Ko je sad na redu? Sada, za sada je 1-1. Hajde. Jao. I za malo. Nikola, šta se dešava? Nemam komentar. Nemaš komentar? Da. Hajde, Radule. Preko gola. Ja svaku loptu si prvač. A gledaj, ne znam kako se to desi. Dođi, Radule, te pitam. Ti još utiraš i oni... Glasa kao da ide pogodi. To je neka, jeli, neka taktika. Da je utiraš tako da ide... A pod felš? Da. Ne, pravo. Da. Okej, lakše. Da naučimo i mi žene nešto. Hajde. Nemojte kameru samo da razbijete. Evo, Radule, izvoli.
E, ja ću da idem po džak, da imamo više lopti. Tamam, moglo bi. Čekajte. Maks. Maks. Ništa. Ipak ćemo mi do tri da igramo. Dugo će. 1-1, ajde. 1-1 je. Koliko šuteva? 3, ajde. Ajde, ne možeš povećati svoje... Igramo do 3, hajde. Ajde. Pošto do 5 nikad nećete stići. Da ne pane srce moje, ajde. Stići do treninga. Evo lopte. Izvolite lopte. Opa. Šta se dešava? Sa vama. Ništa, evo ga go, ajde. Go, ajde. Evo. Pa nešto i nije baš koliko ja znam, koliko se ja razumem u fudbal, to nije baš ušlo. Ja. Radule? Nešto me, a desna noga izdala. Pa malo prije si rekao da ti je jaka desna noga. O, i Radule ide ka gol. I gol, Radule. Stavi gađa po zemlju. Ajde. Ajde. E, skinem bubicu. Opa! Ajde, Radule. Hoće da te sabotira, nema šta. Još šta radi. I. Može kad hoćeš. Radule. Mislim da se ne sviđa više ali. Da igramo do tri. Ali... Može. Ajde. Da. Koliko je? Pa 3-2. Ti pobedio si. Ali pobedio je. Pa zar nije do pet? Aha, sad... ne, pa za nismo na početak rekli dobro, igramo do hajde, pet. Dobro, hajde, hoćemo li do pet? Hajde. Ne, jeste, zbog mene ne treba. Stvarno ne mogu da ga pustim. A? Sad ćemo na makazici. Hajde. Ne, pa hajde, hoćemo... Do pet igramo, jel? Do pet? Da. Pa nije rekao na početku igramo do pet, zbog toga. Da, sam posle rekao do tri, nema veze, hajde. Zato što smo promašili tri puta za redom. Hajde, stižemo, hajde. Dobro. Hajde. Ja sam rekla, vlasno gorca bit će ovo žestoko. Hajde. I Radule ipak. Ešte. Kako da igra? Aha. Mislim da je ovo već. Mislim da je ovo kraj. Ne igramo do pet. Iznervirao sam. 4-2. Je. Pobjednik je Radule u prvoj parti. Evo, Velja nam se. Ne, meni je super nek. Ja hoću Velja da mi centrira za makar. Još neki igrači. Čup, uzmi te loptač. Radule, prelazimo na makaze, Radule. E, mislim da će vas nazvati u narodnoj epizodi. Ne, oni će da kažu šta radi. E, izvinite, Čupo, Velja, samo da završi. Mene treba Velja da pomogne za moje makaze. Ko će da mu... Velja, ti ćeš meni ovo... Hajde. Evo tamo. Ja moram da ti... Da, ti i meni. Ne vredi, ovde se ne zna, red, ništa se ne zna. Ali, ovako da znamo. Znači, Radule pobedio u prvoj partiji. Krstović to ne želi da prizna. Velja malo bliže, Velja nećeš pogoditi, ne mogu je lovit svega. Uvidjet ćemo ko će biti bolji. Pusti. U makazicama. Makazicama. Vrijedno. Hajde. I ovdje imamo i asistente. Ko će ovdje? Pa dobar je ovdje, ali ajde, vidjet ću. Ajde. Hajde. Jao. Jedan od jedan. Ajmo Velja, nastavlja. Nemoj da se povrediš, molim te. Kako sam? Nemoj da se... Krstović, nemoj da se povrediš. Nisam zagrijan svega, ajde. Ajoj, ovo je jako, ovo je baš... Ne. Pa sam ti rekao 2-10, sine! Čekajte! Jao, svega! Stop! Povredit će nam se kraće. Stop! E, sam ti rekao 2-10! Krle! Nisam mogao da uvatim, ajde. Posle onog pada sa aerodroma, ovo ti je ništa. De, ajde. Ajde. Pa tu, brate, to je 2-10, 2-15. Joj. Dobro, ništa. Dobro, Krle ima jedan. Zvao ga tamo fizioterapeut, ne? Nešto mu nije dobro. E, gleda Lajtenšut, molim. Gleda Lajtenšut. Radule, pazi. 0-1. Čekaj. Dobro smo počeli. Bravo, Čupo! Aha, joj. A
se ovo računa? Da, računa se. Šta se ovo računa, šta se? Ja ću da branim, ne može. Radule, ja sam na tvoje strani. Jao! Imamo produžetke. Radule, imaš prvi, aj gađi. Da, meni je dosta zanimljivo dok snimamo ovu emisiju. Ne ima, Radule, još jednu. E, hajde, ko sad pogodi? Radule, ima jednu, hajde. Pogodnik, hajde. Okay. Čupo, znaš kako se družimo, brate. Dobro, dobro, dobro. Ne! Tako je, sine, tako je! Tako je. Velja, diži kako ćeš, srce moje, tu sa, vatam sve. I skidam kapu kao Montevideo. Okay. Aj, čao. Ok, jasno vam je Krstović, da si pobednik apsolutni u ovome. Ok, prekidam. Dođite, dođite, čekaj. Ćao! Nisi mogao ništa da dobiješ, onda čim sam ja došao. Čupa, da, da. Ajde! Dobro, nemoj više da se lomiš, molim te. Može, čupa tu se. Krle, pazi. Dobro. Očigledno je da čupa, jel da? Ma da čupa. Ajde, brate moj. Okej. Dođite, Krle, Radule, završili ste s vami dosta, jedno dok se neko ne povredi. Mada mislim da Krle to već nije dobro. Nije mi je dobro. Čekaj, prvo si kukao da si se povredio. Pa dobro, malo se šali, da ljudi ne smije, ali dobro. Ja, da. Tako si na aerodroma, dobro, nema se. Sličan pad, sličan pad, jel da? Pa da. I, očigledno si ti pobednik u ovoj drugoj rundi. Pa da. Pa dobro, kad se sve saberi, ja sam dobio. Ne, mislim tamo da je dva razlike i kako? Ne, ali ovdje nismo igrali do pet, Radule. Radule, imao si tri lopte, izgubio si na jedan nekonačni rezultat. Ako hoćeš u prečku po jednom šutu. Ništa, pa do, okay, ja. Očigledno je nervno. Ja neću ruku ti dam, eto, samo da znaš. Ne, ne može tako, mora da bude fair play. Ne, ja hoću, ja hoću. Mora ja da neću. Čekaj, okay. Krstoviću. Ne, ne, okej, okej. Kavako, kavako priča moj Crnogorac. Pa čekaj, Krstović. Ne, ne, okej. Okay. Danas smo završili. Želim ruku. Ne, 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 okej. Okay. Ne, evo, ja sam na početku rekla, dva tvrdoglava dečaka. Dođi to. Kako deče, imam 20 godina. 20, ti radi. On treba mene da sluša, to je crnogorsko pravilo. Okej, okay, okay, prestat ćemo sa ovim. Bitno je da kažemo da je Krstović u drugoj rundi stvarno bio bolji, dok je Čupa onako tebi šutirao, da? Da. Nije, dobar, dobar. Dobar, ali Radule je stvarno dominirao u prvoj rundi. Izglibat će stole za utra neko. Ne, ovdje isprljao mi se sad. Isprljao se. Stole će sada mi... Stole će sad... Da mu ubija, da. E, dobro, imam jedno pitanje za vas. Da? Kako je bilo? Bilo teško? Pa nije, bilo je lagano, iskreno. Mm? Malo smo se zabavili, malo se zagrijali, to je to. Iskreno, da. Spremno čekamo trening. Ja sam samo čekala da se tebi nešto desi, iskreno, kada si skakala. A tebi radilo? Pa i meni je zanimljivo, ovaj, vode bi se malo više održava ovak. Manifestacija. A kada sam vas zvala... Prvo, ovako, zvala sam Krstović i rekao, Krle, dođi, molite, 15 minuta ranije. Pošto nam je potrebno vrijeme jer moramo da snimimo još izazova. A ne mogu ja to, a ne. Zove mene 20 minuta ranije šef i kaže, e pa Krstović ti ovdje, što nisi išla? A šta sam ti ja rekao? Ti si rekao, ja ću biti tu, zove me kad Krle dođe. Eto, to je to. A ne mogu. Sve o njemu. To je ta razlika i pošto da se radi. Imam svih obaveza. Ma da. Šalimo se, drugari. To bi bilo to za ovu emisiju. Još od vas dvojice očekujem, stanite ovdje da izazovete naredni par. Mislim da je sad već jasno koga ćete izazvati jer su nam se pridružili ovdje na terenu. Ja ću Velju. Veljko Nikolić? Ja ću tu. A šta im zadajete? Gađanje prčke. Može. Naravno. To će biti lagan zadatak ili ipak teže? Kako za koga? Kako za koga? A kome će biti lada? Velja može... Ne bi to. Velja može zatvorenim očima da gađa čupa, treba da dobro skoncentriše da pogodi go, a kamo li pričku. Ovdje su pale neke prozivke, ja ću to njima predati u narednoj epizodi. Drugari, hvala vam što ste bili uz nas i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ćao!